najbolja teletina koju sam jeo do sada. Brate, ajde to ime, zdravlje. Test, test, kamera 1, kamera 2, kolega tu. Tu. Dobar dan i dobrodošli u novi video. Danas se nalazimo u Čačku i imamo specijalnog gosta, Serbijana. Verovatno njega više znate nego mene, ali prosto, evo, čovjek nas je pozvao na jedno specijalno mesto i ako ti nije problem da kažeš nešto više, gde se nalazimo? Pa pazi, došao si ovde u goste kod mene u Čačak. Dobro. Da vidiš kako gamer jede, brate. Ajde. Jel može? A kako se zove restoran? Brana. Kod Brana. Kod Brana, najbolja teletina. Da, inače, oduševio me kada je rekao da prosto na meniju ima samo jedan, da kažeš, specijalitet, a to je teletina. Tako da idemo da vidimo šta se dešava i kakav je to specijalitet. Ostani tu uz video. Dobar dan. Šta misliš, kolike porcije trebaju ovde za nas dvojice? Pa ne znam, počet ćemo polako pa da imamo, pa možete da završimo. Da je. Ma da. Inače, kakav si mi? Hvala vam puno. Evo, nikad bolje, trenutno sam na nekoj dijeti, ali morao da ispoštujem čoveka. Ljudi, ja sam na dijeti, imam neki specijalni režim, ali da ne komplikujemo nešto pretjerano. Samo mese, jel to? Da, bevim se da malo neka zgrešim ovamo, tamo, drži, ne daj. Šta ima, šta se dešava u Čačku, inače? Pa ništa, ja sam ti non stop u studiju, snimam videoklipove, sad sam počeo malo i kanter, ovo, ono. Super. To je to, gamerski život. Evo ti, ti si u ovom poslu baš dugo, a ja sam za tebe teški amater. Pa dobro, ali sad stižu novi igrači. A dobro, inače imam jedno jako, da kažeš, veliko i specijalno, da ako želju da ti kažem svaka čast, zato što prosto sećam se da i bratanac od mog brazera, sin, je gledao tvoje klipove i ono, to je bilo tipa pre 10 godina. A svi klinci. Istrajao si, da, tako da kapa dole za sve. A meni su rekli on kao Branko kockica za decu. Ja sam igrao Minecraft, dječji videoklipove, ali ono, jako dugo godina. Pa ja sam snimio oko, ja, 1500 videa ovde za Balkan. Au, brate, svaka čast. Mora da stigneš to. E, sad moraš malo da vidiš i drugu stranu, malo da vidiš šta se dešava, kako je klopa i to. Ja volim restorane, nikad nisam snimao kako jedem, ali volim, brate, ovo. Ekskluziva. Ostanite uz video, čekamo konobaricu pa da vidimo šta se dešava sa svim i svačim. Dobar dan i poštovanje. Za čim si? A, pa pivce jedno. A šta ima od piva? Veliko, malo. Veliko? Veliko, Zaječarsko i Heineken 0.4. Ajde, Heineken. Jel ima mali Heineken? Ima. E, u stvari i ja ću mali. Mali. Ja ću dva mali. A što se tiče hrane, ja sam čuo da imam samo nešto, jednu ponudu, tako jeste, da... Jeste, jeste, mi smo poznati, znači po toj teletini samo to imamo, 250 grama je standardna porcija za jednu osobu, možete bilo koju gramazu. Daj nam kilo. Kilogram. Kilogram od salate. To su četiri, brate. Pa neka, ne, za ja sam mislio da uzmemo tri, ali ajde, da ga baš... Kilo. Od salate? Ja ću sve škupu sa kojim. A šta ima sve? Srpska šopska, kupu svež, zelena, papriko, pavlaci, cvetla, paradajz, sir, svega. Mešana salata, ljuta, je, pečena, papriko. E, ljuta pečena sa belim lukom i ako može da vas zamolim za krastavac, bel luk i pavlak. Krastavac sa pavlakom i belim lukom. Tako je, hvala puno. Za sad je to, vidjet ćemo za dalje. I hleb neki, lepinje, šta ima? To je to. O, ne smeš hleba jesti ako si na režimu. Kakvi, brate, režima danas mora se opustiti. A... Nisam doručku, čovječe. Kaže čovjek, dolazim u 12, ma mora preskočim doručak. Znam pametno. Da će da bude jako. Pametno. E, ali svakako, ovaj, konobarica je jako ljubazna koliko god da ima posla. I lepo je sve da kažeš, izdeklamovala šta ima, nema nešto puno, ali što se tiče salata, mislim da izdeklamo jedno 10. Tako da, onako, palac gore za to. Sajem, ti dva odjednom, a? A malo mi je, baš malo, onako, prvo mi je da kada krenem, a drugo mi je... Ovo ti je, brate, ko ono, za decu. Kap iz oči. E, čaša mi je treba, hvala vam, da se ne prlja. A ja rekao, aj da budem fin, ma neću. Burazeru moj, dobro mi došao i bolje te našao. Ovo ću posle da nastavi. U zdravlje. Aj da budem fin za video, a i ja volim ovako. Sad će da... Kod mene je finoća napustila klip, tako da ne brini se ništa. Znači, totalna opuštena varijanta. Ma vidi, bato, tu smo da se družimo, da se upoznamo. Ja te prvi put vidim u životu, tako da bih teo nešto čujem više o tebi. Jesi ženjen, što bi se rekao, da imaš dece. Pre 4 godine sam se oženio, dvoje decima. Bro, svaka čast. Dve ćerke. Jedna 3 godine i 2 meseca. Čestitam. A druga 9 meseci. Bro. Bro, znači sem YouTube uspešan si i privatno. Pa ako vidiš podočnik i malo ono, to je zbog male dece, kukaju noći i to. Ma, hvala Bogu, sve kako treba. Hvala Bogu. Samo da teramo napred. Šta inače ovako radiš kad ne radiš? I kad nisi deco? Razmišljam šta ću da radim. Non stop razmišljam, brate, ugojio sam se zadnjih 3-4 godine.
40 kila. A ovo? Znaš kakav sam bio fit sa 90 kila? Ta, ovako, ko maneken sam bio. I bio sam mnogo zadovoljan, brate. Ono kad odem u grad, negde da kupim nešto, ja gledam što mogu da obučem sad. A pre sam mogao, znači, hoću ovu košulju L. XL može, sad ne može ništa. Ne znam kako da te objasnim, ali potpuno te razumem. Je li nešto rolova napunjeno ili samo teletine? Samo teletine. Do jaja. Ima moce dosta. Moča? Moča. Moča. Da se umače. Dobro se onda uzavljaju. Ali, brate, naručio si 4 porcije, veruj mi. Ja sam mislio da 3 roknemo, ali... Pa ne, moram pojedemo sve šta. Ti si morao... Oni negde zafali. Vi će zaponeti. Pojeći. Ma vidi, druže. Veoma ste ljubazni, hvala vam. A baš čudno izgleda kad ti služi dva od jednog. A to je u stvari jedno. Jedno veliko. Jedno veliko, ja više. Ja ovako bolje izgleda. Ovo je za bebe, brate, tamo. Neko, to im uzdravlja. Dok je ladno. Hvala vam puno. Prijatno. Blagodarim. A, ubrale moji. Čekaj da skidam ja ovo. Boga mi. Boga. Izvoli, imate čast. Ja, lepo izgleda, brate. Ne da izgleda, nego nema dalje. Ima i moce. Hoćeš lepinju? Ma, dje neću, bez lepinje ništa. Ajde, ja ću da stavim sa strane. Ali meso, izgleda da nema dalje. Ja više nema jedan hleba, brate, nego meso. Ajde, molim te, da budem kulturan, uzmi ti prvi. Ajde, da ga bocnem. Dobar. Ja ću kašiku. Moram i ja da dodam malo moci. Samo gruve, evo izvali. Ovo mi suvo ovako, vete. Jeste da ide pivo, ali bez moci ništa. A vi zovete moca. A vi gore? Moča. Moča? Da. Pa to mi više deluje kao močiću, ideš u WC, bas. Moča. A to kao močaš, da, nije. Au, bravo za moču. Ja ti kažem, brate, ti kažeš vamo tamo u neke restorane, baš me zanima, brate. Tvoje viđenje posle toliko restorana, kako je ovo? Meni je ovo dobro. Ništa ne valja, ej. Vraćaj ovo nazad. Idi ovo. Aj, jao. To ne goji, ne goji. Sad se ne razmišlja o tome. Srećan, ti ne jedeš hleba mnogo, brate, gledaj koliko ima. Boga mi, 4 porcije opasno. Neka. A, miris. Te, meni je ovde uvek posebno, ono, volim da svratim da jedem. Bio sam ovde 200 puta, lupam. I uvek nešto, kao ovo ću masno, onako jako, obavezno na teletinu. Ja se ne razumem mnogo spremanja, ali ovako ukus dobro. Vidi, oduševljen sam. Dosad sam najbolju teletinu ispod sača je u durmitoru, ali ovo iz uva durmitora je. Ja sam jeo na par mjesta teletinu, ali nije mi kao ovdje. Iskreno. Viš šta je zanimljivo, kako je tanko sečeno svako parče. Svako parče ima i masnoće i svega. Tako da pretpostavljam samo da od nekog određenog dela. Nije ono ako kažeš svega i svačega, nego bukvalno kao da su neka podrebnica ili tako nešto. Pa tako izgleda, djeluje svako parče slično. Da. Kao da nije samo but. Žena, tako... molim te. Mislim da možete da vidite o čemu se radi. Jel voliš ti masnije ovako da ima kako malo? Kako ne. A ima neko voli samo krtinu, brate. To nisu ljudi. To su ovi fitness. Koliko Čačak ima stanovnika? Pa ja mislim između 70.000 i 100. Ujevote. Sa okolinom ili samo Čačak? Pa 100.000 možda sa okolinom, cijelo. To je opasna cifra. Pa u Čačku ima dosta restorana, ima svega, ima i pljeskavica, ali pečenjara ima baš puno. Koliko često ideš po restoranima? Evo, juče sam bio u Car Lazaru. Jeo sam pljesku, brate, punjenu. Malo svež kupus i to. Eto, juče sam bio. A, dobro. A žena inače kuva kuće ovako? Pa kuva, sve lepo, brate, sprema. Ali i ja i ona volimo nekada odemo da se opustimo, odemo u restoran, ovo ono. Da jedemo nešto posebno. Mi volimo isto da odemo u bioskop, mada tamo nema nekog mesa previše, ali... Da, burgeri ovamo tamo. Jedemo nachose.
A vidi, ja da živim u Čačku, ne bi izlazio odavde. Jebeš mi sve. Ovo je ludilo, majke mi. Ali najbolji je restoran, znaš ono restoran koji ima 100 jela, malo je zajebano, brate, nemoj da budeš profi baš u jednom. Ovdje je samo teletina i ljudi. Jedan proizvod, taj proizvod iz uva. Mogu ti reći da mi je drago što si preporučio ovo mjesto. Imao početku još par restorana, vamo tamo, ali ovo je poseban. Pa vidi, na 70-80 hiljada ljudi mora da bude. Verujem da ima još dobrih restorana, ako imaš nešto da preporuči, stavljam na mapu. A kad se vratim, obavezno posjećujem. Može, što da ne. Uuuu. Što sam zavatio masno parče, brate, a? Baš je uzo pravo. Ali bukvalno, znači, molim te, ženo, snimio. Svako parče koje god da prođete je isto. Od gore, lepa neka kožica, sa strane malo masnoće i od dole meso. Nema dalje. Ali bukvalno nema dalje. Ovo sljedeće pače je moje. Što nam kažu, bez kostiju? Sve bez kostiju, to je najbolji posao, je. No, kad dobiješ brdo kostiju, ne znaš odakle da kreneš i na kraju ti, da kažeš, pun tanjir kostiju, a mesa najmanje. Hvala ovo. Vidi, ovo je stvarno deo Srbije, je kabrena lep. Kao broj 2, imaš prirode gdje možeš da gajiš stoku kako treba. Imaš proplanke, pašnjake, gdje ti možda pustiš jagnje, tele, sama ponuda mesa je vrhunska, znači prosto ne može da se opiše rečima koliko je kvalitetno meso, ali iz uva. A ne, svako pače koju uzmeš je dobro. Bukvalno. Nema, vrate, ono kao... Nema greške. A znaš što je zanimljivo? Jedemo masno, jedemo teško meso. Ali nemam neki teret još uvijek u stomaku da sam sad ne znam ja koliko pojeo. Ko da jedem ribu? Bukvalno. Dijetalno jevo te. A Boga mi od ovoga nećemo biti gladni. Nećemo biti gladni sigurno. Ali kako smo krenuli, naručit ćemo još. Bat je dosta, je 4. Dosta je samo kad bio. Ti si ovdje svaki dan, da kažeš u Čačku, možda ideš, ja imam sad priliku i ko zna kad naručit ćemo još 3 kilo za poneti. Mora za poneti, ja? Malo piva, bravo. Treba malo da ga presečem. I, malo dok je pauza, da malo se predstaviš mojoj publici, koja te možda toliko i ne poznaje. Čime se baviš, na čemu trenutno radiš i u suštini nešto više od tebe, ako nije problem? Pa, prosto, na YouTube-u, evo, ja radim jako dugo vremena, uglavnom, deca su me gledala, zato što je gaming sniman. Da. Radio sam par tu vlogova nekih, snimao sam kako vozim auto, kako sam išao tamo vamo, ali uglavnom se sve svodilo na GTA 5, FIFA i Minecraft. FIFA sam volio mnogo da igram, zato što sam kao klinac trenirao fudbal do 18. godine. I onda sam znao sve o igračima i FIFA, prirodno, fudbaler igra FIFA. I većina kanala Serbian Games bijela, možda 200-300 videa, je bila FIFA. A Minecraft, to je neka ljubav, zanimljiva igrica. Deca mi predložila u samom početku karijere da snimam to, oko 2011-2012. Pisali mi, snimaj Minecraft, ja krenuo. I deca to zavoljela i ja zavoljela tu igricu i onda sam snimao. A GTA 5, to je uvijek bilo onako zanimljivo, interesantno, za malo starije, ono što kažeš. Minecraft je baš za mlađe, GTA 5 je za malo starije. I onda sam izmešao te tri igrici i uglavnom je to snimano na kanalu. Sad snimam uglavnom Counter Strike, Minecraft i FIFA opet, eto. Ubacili smo Counter malo. Sad sam malo ostario, sad volim da pucam i to po mapi. A uživo ideš negdje na one paintballove i to? Slabo, išao sam par puta, vrate, nerviralo me, ono, vrate, izroka me po telo, budem plan, ceo. Boga mi. Jesi ti išao? Nisam, ali imao veliku želju. I ja sam stari kanteraš, do duše igrao sam 1-6, jednako bio sam baš dobar, čak smo imali neku saradnju, neki čovjek je držao tu iz Niša, ja mislim da je držao server, CS Srbija se zvao. I non stop sam visio na redu, znaš, ono, DAS 2. I gruvali smo i sve, i onako bio sam dosta uspješan i poznat, hajde da kažem po znacima navoda.
Na serveru? Da. I ono, jebi ga. Voleo sam, međutim, samo jedan put sam presekao i više nema igrica. Ja sam čak bio igrao PES. Jedno vreme bio sam šampion Srbije, vamo tamo držane, tako da sam u igricama kao mlađi bio dosta uspešan, ali prosto sad toliko me ne privlači. Nemam više ovo. Nemam koncentraciju, znaš. I onda što ti kažeš više ovo, sednem, jedem, pričam s ljudima, uživam. Da, opuštenije. A i lepše. Pa sigurno je lepše, barem za mene sad sa ove tačke gledišta, ono sad da mi neko kaže sedi dva sata da igraš PES i naš. Da, radi live, pre bi otišao u kafanu da jedeš tele. Apsolutno, ali svakako mogu da probam, ako bude neke prilike da neko organizuje nešto, da se igra cepa, ja sam uvijek za s tim da mora da bude alkohola, bez alkohola igrice ne igram. I nešto masno pored, da se nabode. Neki indeks pizza, pljeskavica. Jao, što sam bio u Novom Sadu gore, sad skoro bio neki festival. Jeo sam onaj Index sandvič. Kod koga? Da li je Maja se zove? Dobro, Maja kao Maja jeste dobra, ali više ide na količinu. Naprimjer, Mirjana je po meni mnogo bolja. Lepša kifla, kvalitetni sastojci, ali nije toliko velik sandvič. Ali ono, svakako su svi dobri. A ovi idu na veličinu, što mi kažu. Tu se vodi rat kao sa burekom, bukvalno između Bosne i ostatka. Znači, ono koji je najbolji indeks u Novom Sadu. Da, pa i ovdje tako, naprimjer, ono što kažeš, pečenjare. Koja je najbolje pečenje pravi. Da. Zato što ih ima baš puno ovdje. 200-300 metara odavde ti je sve idu pečenjare. Eto, prilike da dođem ponovo, da se ugostimo. Kaka je situacija što se tiče, da kažeš, neki planova za budućnost, ili imaš nešto da najaviš, ili bi mogli nešto kažemo ljudima? Pa ništa, tu sam ja non stop snimam, napravio sam dobar studio, lep. Bio sam jedno vreme ispo iz tog gaminga, ali sad imam želju da se vratim, opet da zabavljam malo ljude oko Minecrafta i eto, ubacili smo nešto novo, bit će taj Counter Strike. Super. CSGO. Pa ko voli, nek izvoli. To mi je sad zanimljivo, pa eto, Counter Strike je za stariju publiku, Minecraft za mlađu, pa ko šta voli. Svaka čast. Znaš šta je meni ovo baš zanimljivo, što te i dalje držete igrice. Ok, posao je posao, ali da i dalje imaš želju da to snimaš i imam, da radiš. Imam, ja sam pre neki dan sedeo igrao FIFA, nervirao se i slomio joystick. Zamislite, u 32 godine čovjek lomi joystick. Full draft. Pali mi god, da odem u finale, kontra, da mi čovjek gol, ja uzmem joystick i olomim ga, bat sam mislim. To nisam radio 20 godina, a sad, brate. Popušta se živcima. A, kako pređeš 30, kreću živci malo. Da igraju, a? A, kraći budu. Koji su godište? 90. Eto, tu smo, ja sam 89. Pojuto. Dobri smo. To ime uzdravlje, da smo živi i zdravi, ej. Tu smo, brate, vršnjaci, što ono kaže. Ma, da. Boga mi. Da te ne uvredim, ali si kapacitet. Pa, brate, 124 kila, mogu dosta da jedem. Aj, voliš. Ma, de, ne volim, to mi je jedna od glavnih stvari. Kad jedem, srećan sam. Da, ti si moj čovjek. Ali valja malo da se izmešu salata, a? Hoćeš ti? Ne voliš ljuto, a? Ma, joj. Ja jedem sve, tako mi šta prija. Najče fora što ne jedem paradajz uopšte, naprijed nikad. A kečap jedem uvek. Dobro. Šta je ljuto? Uzmi malo piva. Ujevo te, ne vredi pivo. Teletini paradajz, ovaj krastavac. Dobro je što nisam probao. Au, baš je ljuda jebod. A ćemo tražiti još leba i on račun. Ali, bez neke lažne skromnosti mogu ti kažem da je ovo najbolja teletina koju sam jeo do sada. Drago mi da smo odabrali ovo, brate. Ja ti šaljem lokaciju. A ja rekao, mora da idemo ovdje. Bravo. Brate, ajde živjeti. Ajde, to ima zdravlje. Još malo je ostalo. Hoćeš da nastavljaš papriku ili jok? Ljuta ozbiljna. Udara, brale, moj, znači haos. Nisam se nadao. Obično, budu ni ta... Hoće da probaš, a? Hoću. Uuu. Ja nisam, brate, ali čekam da... Nemoj taj dolji deo, malo gore. Pri sredini. Sad ćemo ovako. E, to. Sad ću, ali mora da stigne hleb, brate, da gas. Ma daj ga bez leba, budi čovjek.
Ma gdje je ovo, brate, ja ne volim nešto previše ljuto, čekaj malo, brate. A probaj ga malo, šta? Ajde, neće ništa bude loše. Nije, sad ne znam ja šta, ali... Možda je tako mene potrefilo parče. Boga mi, vatrena je. Ja bi... Da ti se pre svega zahvalim na gostovanju. Da ti kažem jedno ogromno hvala na ovakvoj preporuci. I iskreno se nadam da si ti uživao poput mene, jer ja sam se razneo, bukvalno. Meni je bilo top i u videu i snimanje, a i hrana, brate, sve to. Jeste, eto. Ne znam šta da vam kažem, ljudi, čekamo račun, pa da se rastajemo. Ovaj video onako jedan od lepših koji sam snimio u posljednje vrijeme, iako ih je bilo mnogo lepi. Sviđa mi se što si opušten, sviđa mi se što si pričljiv, sviđa mi se što smo prošli neki razgovor, da kažemo, onako prijateljski. I svaka ti čast na svemu, na tvom dosadašnjem radu i što si istraju u svemu ovome. Iskreno se nadam da ćeš još makar duplo toliko da radiš. Tek će da bude video, brat. Eto, iskreno mi je drago to čujem. Ja se nadam, vidjet ćemo. Jebem posao. Ja privatno jedem avokado, one gluposti, sve živo da bi mogao ovako nešto da radim i uspevam da održim kilažu, ali jebeno. Ali to sad nije tema. Tema je da je ovo savršena teletina, tema je to da sam upoznao jednog divnog čoveka i tema je da vidimo kakva je situacija sa računom i da možda uzmem po još jedno pivo pa da se rastajemo. Ajde, znaš. Kao broj jedan, po još jedno pivo ako nije problem. Jedno. Jednu lepinju i ako nije problem račun. Hvala vam puno. Čekaj da uzmem ja, brate, ovo. Boga mi dobar si. A moram ga da pocepam, brate. Pocepat ćemo, bre, pa šta sad? Ne moramo sve da pojedem u snimku, ja moram malo da napravim pauzu. Razvalio sam se. Ja, brate, ali majke mi, baš tamo. Ne, vidi. Ovo ne možeš prestati da jedeš, ali bukvalno, znači... A ti si, brate, išao ovamo i svugdje i ono... Ne, od srca kažem, znači prosto... Nevezano je, znaju ljudi da kažem kad mi se nešto svidi, kad mi se ne svidi. Ovo je, nisam do sada dao desetku, neću ni sada, ali 9,5 na steroidima. Ali bukvalno. Znači, ne znam šta može da bude bolje od ovoga, da je teletina i na ovakav način spremljena. Znači, san snova za hranu. I ono, ako ste na putu, Zlatibor, Čačak, jel tako? Jest. Znači, s desne strane ili s leve strane, ako idete ovamo, teletina kod Nemca, mislim da ne možda omanete... Restoran Brane. Brane. Eto, Brane. Ono, dođete kod Brane, te dajete teletinu i ništa drugo ne možete pojedete nego ovo. Ono, specijalitet je na maks i svaka preporuka sa moje strane, a pošto ti meni preporučujem, onda i sa tvoje. Tako ne, da, eto, ostavljamo ja koliko smo skrivili, nadam se da nismo nešto puno. Jedno 5-6 tiljada, a? Boga mi, brate, tukli smo dobro pivo, brate. Pa dobro, ono kontam da kilogram teletine na 3-4 hiljade, a? I na 3 hiljade piva da smo popili, to je to. Pa to je to, klasik. Nije kao u Beograd. Nije sigurno kao u Beograd, ostanite uz video, ej. Istina. Pauza. Ili nije pauza? Vidjeli, a šta je... A i za uslugu, nisam pohvalio uslugu, izvinjavam se, bili ste veoma ljubazni. Hvala vam na svemu, imate jako puno posla, tako da svaka čast. Hvala, evo Artura je na račun. Nemojte, molim vas. Nećemo onda da hvalimo ako je na račun kuće. Ako može samo ukupan račun da dobijemo i to je to. Hvala vam puno. Brate, kakve ja privilegije imam, a? Ti si video, brate. Ne, hvala puno, šta sam skrivio? Kako imam oko za račun? Inače, račun je 6660 dinara. 468. Tako da što se toga tiče, kaže, teletina kilogram je 3600 dinara. 6 Heineken na 1680 dinara, mada mislim da smo popili više od 6. E, izvolite. Hvala vam puno. I što se tiče ono salate, kisele, Coca-Cola, što je žena popila... Hleb 300 dinara, 5 lepinja, tako da nije puno, kupu salata 160, paprika 160. Ovakve cene za ovakvu hranu mislim da su smešne. Iskreno smešne su, znači kao broja nismo morali da pojedemo kilogram, mogli smo lepo da uzemo po porciju normalno. 750, ja 500 grama da smo uzeli. Po porciju normalno i da popijemo po pivo dva, račun ne bi izašao više od 2,5-3 hiljade dinara. Pa 2,5, aj, klasik. Tako da, još jedan palac gore za sam restoran, hvala vam puno što ste nas častili turu pića, niste trebali, velika pohvala za prelepu konobaricu i više ništa ne znam šta da vam kažem, dođite u ovaj restoran,
ako imaš nešto ti da kažeš, slobodno reci, to je to. Ja sam se razvalio, brate, sad samo mogu da legnem i da se opustim, brate. Pa posle na snimanje. Da, želimo svako dobro, budite dobri, budite pozdravljeni, ostanite uz kanal, svašta nešto da se očekuje, stavite subscribe, stavite like i podržite naš rad. Ćao!